danas je obeležen i u Pirotu kao i u ostalim gradovima širom Srbije, svetski dan dece obolele od raka. Meni je drago što smo se okupili u velikom broju i to pokazuje da se svest javnosti podiže i da smo svi svesni problema koji je prisutan i da smo spremni da pomognemo. Danas je ovim povodom puno dece prisutno kao podrška mališanima i njihovih roditelja koji će dati svoj doprinos time što će kupiti balone koji će biti pušteni u 13 časova i na taj način ćemo prikupiti neka sredstva koja će biti opredeljena za klinički centar u Nišu. Meni je drago što smo tu, žao mi je što ima obolele dece i verujem da ćemo na ovaj način, neki način svi dati neki svoj skromni doprinos.